И последний момент, Павлович, написал мне у комментариях и под ним Counter-Strike, дальше да поедем шок, шок жваку са укусом лимона. Па, айде то да уредимо. Па, айде то да уредимо. О, ќе бити 100% превише кисело тогда. 3, 4, сват. Već sam ih bio ja, tako da... Ajde, pokušaj. Audrey. Prošao je kiseli deo. Sada je krenuo onaj kiseli. Prošao onaj kiseli deo, sada je krenuo onaj malo slađi. Sada je krenuo onaj malo slađi deo, tako da. To je bilo to da je epizoda, nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like, a mi se vidimo u sljedećem epizodi. I ćao!